Ideja o marketing mreži je kliknula 2012. godine. Prihvatili smo izazov kao kišu u pustinji i procvetali u festivale. Bilo nam je važno da sve bude transparentno i da se svi umreže. Posvetili smo se stvaranju kvalitetnog sadržaja i objavili to na sva zvona. Ding, ding, ding! Bilo nam je važno da čujemo i vidimo šta kolege iz struke imaju da kažu, ali i da ostavimo trajan trag o kom će se pričati. Da budemo mreža od koje sve počinje. Mreža koju gradimo zajedno već punih 10 godina. Marketing mreža.